Поводом 4. октября, Светского дана защиты животных, наша школа организует изложбу кучных любимцев. Ovim želimo da damo svoj doprinos razvoju svesti o važnosti pravilnog odnosa prema svim živim bićima. Sada se žiri koga čine članovi biološke sekcije o bici i pogledati vaše ljubimce, a zatim dati predlog za nagrađivanje najoriginalnijih, zanimljivih, lepo negovanih, autentičnih životinja. Poštovani prijatelji, gledalci televizije Mlava, evo nas u dvorištu osnovne škole Bata Bolić. Danas je u okviru Dečije nedelje ovde organizovana jedna divna manifestacija, izložba kućnih ljubimaca. Predstavnik ekološke sekcije, učiteljica Maja Milojković je ovde pored mene, pa će nam Maja reći nešto detaljnije o današnjoj organizaciji kućnih ljubimaca. Dobar dan, želim vašim slušalcima i vašim gledalcima. Povodom 4. oktobra, Svetskog dana zaštite životinja, naša škola, kao i svake godine do sada, unazad, organizuje izložbu kućnih ljubimaca. Ovim želimo da damo svoj doprinos razvoju svesti o važnosti pravilnog odnosa prema svim živim bićima i naravno i domaćim životinjama i kućnim ljubimcima. Bio je žiri u sastavu dece koja su u ekološkoj sekciji, znači u svim kategorijama, za pse, mačke, hrčkove, ribice, i oni su izabrali najinteresantnije, najnegovanije životinje, te životinje su dobile i nagradu. Naravno, kao i svake godine, prijatelji ove manifestacije su obezbedili prigodne nagrade i ovom prilikom ja kao član ekološke sekcije i moje kolege puno se zahvaljujemo Castrum Viva, veterinarska stanica 5 Vet Lek, prodavnica 5 Shop i SZTR, spomenka u prodavnica u našoj školi. Oni su vam pomogli da obezbedite nagrade za današnje pobednike, jel da? Da, bilo je oko 200 učesnika, a imali smo preko 80 nagrada, znači trudili smo se da svako od učesnika dobije bar malu neku nagradu, znači mali znak pažnje, što su se potrudili da dovedu svoje kućne ljubimce. Hvala najlepše, divna je bila organizacija, lepo se provedite u okviru Dečije nedelje zajedno sa decom, pa se vidimo, Bože zdravlje, sledeće godine. Hvala i vama. Poštovani gledalci televizije Mlava, nalazimo se i u prostorijama osnovne škole Bata Bolić. Sa mnom je psiholog u osnovnoj školi Bata Bolić, Katarina Ilić-Gomilanović. U okviru Dečije nedelje, koja je u toku, čućemo i detaljniji program za kompletnu nedelju. Hvala Zlatana. Kao što znate, program Dečije nedelje odnosi se i na učenike osnovne škole i na predškolsku ustanovu. Slogan je u celoj Srbiji: neću da brigam, hoću da se igram. I mi smo počeli Dečiju nedelju još malo pre onog zvaničnog početka, to je petak 30. septembar, kada smo imali reviju mini rukomet u sportskoj hali. Nastavili smo danas izložbom kućnih ljubimaca, koja je upravo završena u našem dvorištu, od 12 do 1 sat je trajala. Sutra je predstava za učenike 3. i 4. razreda Kapetan John Peoplefox, Dom kulture, od 11:30 i pridružit će se učenici područnih odeljenja naše škole. U četvrtak imamo jednu i zanimljivu zajedničku aktivnost, otvaranje zajedničke izložbe likovnih radova dece iz predškolske ustanove Galeb i učenika osnovne škole Bata Bulić na temu igra, a uz nastup učenika srednje škole Mladost u holu srednje škole Mladost od 8:50, svečano otvaranje, i oni koji su zainteresovani mogu da dođu. Kasnije će naravno izložba biti otvorena za sve građane. Sledi promocija knjige Krinke naše bivše učenice Marije Nikolić u gradskoj biblioteci Đura Jakšić sutra od 7 sati. U četvrtak od 7 sati. U petak 7. oktobra književno popodne u našoj školskoj biblioteci pod imenom Biblioteka biblioteci gostuju nam bibliotekari gradske biblioteke, a čitaju svoje radove učenici naše škole. I tokom cele nedelje odvijaće se humanitarna akcija Deca deci, gde ćemo prikupljati udžbenike, školski pribor, sveske, školske rance, po potrebi i druge stvari za našu decu koja je socijalno ugrožena i koja te stvari ne mogu da obezbede. A istovremeno prikupljaće se knjige i slikovnice za dečje odeljenje opšte bolnice u Petrovcu.
Takođe, ove nedelje na časovima odeljenskog starešine od 1. do 8. razreda, radionica kako da pomognemo sebi i drugima da ostvare svoja prava, pre svega mislimo na dečje pravo na igru, zabavu i rekreaciju. To je ukratko program Dečje nedelje i volila bih da se i svi zainteresovani roditelji uključe koliko god mogu sve ove aktivnosti. Hvala najljepše i da kažemo da su ove nedelje skraćene časove, jel tako? Ovome časovi su skraćeni na 30 minuta, što je isto podrška deci da malo više oseta u Dečju nedelju i da im bude veselija nego možda ona puna školskih obaveza. Hvala.